Četvrtu godinu za redom, Udruženje za uzgoj svinja rase Mangulica Vojvodine organizuje poslovno-turističku manifestaciju humanitarnog karaktera, poznatiju kao Butkicijada. U našem maniru i dalje promovišemo onu staru autohtonu sortu svinja, znanu kao Mangulica, a ujedno i negujemo vojvođansku tradiciju i nasleđa ostavljena nam u amanet. Na kraju krajeva i Mangulica jeste nešto što nam je ostavljeno u amanet. Hvala Bogu, sneg, velike hladnoće i svinjokoljski dani su iza nas i već smo u iščekivanju uskršnjih praznika kada se na praznične trpeze između ostalog iznose i crvena i šarana jaja, kuvana šunka, kobasice, ren i neizostavni kolač. U ovim mahnitim vremenima praznici su jedini trenuci koji spajaju porodice. To su oni trenuci, momenti kada se u društvu naših najmilijih opuštamo i prepuštamo svetu čarobnih ukusa. Kako su i navikli u protekle 4 godine, posetiocima će se predstaviti razni proizvođači suhomesnatih proizvoda, sireva, vina, rakije, meda, slatkiša, kao i unikatnih rukotvorina. A posljednjeg dana manifestacije stručni žiri će proglasiti najlepšu šunku i po prvi put ove godine biće organizovano i takmičenje za izbor najlepše uskršnje trpeze. Svaka kuća ima svoje običaje i mi ponosno predstavljamo naše, pri čemu smo radoznali da upoznamo tuđe običaje i srećni smo što možemo ljudima iz raznih krajeva pružiti mogućnost da predstave sebe kroz svoje proizvode. Kad smo već kod predstavljanja, želela bih da predstavim firmu sa kojom sarađujemo, koja od mesa naših mangulica proizvodi ukusne i zdrave prerađevine. To je jedno mlado preduzeće, Sano Slino iz Subotice. Znanje i iskustvo gospodina Temešvarija sa jedne strane i meso naših mangulica sa druge se ispostavilo da su dobitna kombinacija, što dokazuje i osvojeno prvo mesto na Švarglijadi u Lokvama i treće mesto u Kačarevu na Slaninijadi u kategoriji industrijske slanine. E sad, još bih htela nešto da dodam. Negde sam pročitala jednu mudru izreku koja kaže: živeti za druge nije samo zakon dužnosti, već i zakon sreće. I mi smo veoma srećni što i ovom prilikom možemo da pomognemo decu iz Kolevke sa jednim poklon paketom. Ta mala bića su nas zaista ganula i veoma, veoma smo srećni što možemo da bar na neki način pomognemo i njima i tim divnim ljudima koji se tako nesebično brinu za njihovu dobrobit. Početak ovogodišnje Butkicijade zakazan je za 29. mart sa početkom u 10 časova i trajeće sve do 1. aprila. Mesto održavanja manifestacije, poznatije kao Butkicijada, je velika terasa na Paliću.